E sad, vi ste na pravom mestu, ja bih rekao, to vam kažem kao Piroćanac, evo mo. To vam je tu zgodno, tu je naš kontakt telefon. Ste nekad bili ovde, prvi put ste i zbog čega ste ovde? Pa, tako što volimo prirodu i volimo planinu. Da vam kažem da ste došli na pravo mesto. Pa, krenuli smo autoputem, idemo, krajni cilj nam je Vlasinsko jezero. I kod Paraćina smo skrenuli i otišli na Grzu. I onda smo tamo jedno 35 km južno-kučanskim planinama išli. Sljedeće gde smo išli, popeli smo se na Rtanj. Bili smo tamo dva dana, šetali okolo na okolo planina, popeli se na Rtanj, na Šiljak. A evo onda smo išli i otišli smo na Midžor. A bili ste? Na Midžor da... S koje strane, od Knjaževačke? Od Knjaževca, da, kroz Knjaževa smo prošli. Ne, mi Piroćanci smo suvetni, naša strana još se nismo popili, pa zato pitam za Knjaževačku stranu. Da, i Babin Zub i onda smo došli u Pirot, otišli kod prijatelja u Babušnicu, drugara. Aha, bravo. Onda smo otišli selo... Bar je Čiflik. Čiflik. Čiflik, sljedeće selo kako se... Rasnica. U Rasnicu, tamo imam drugara iz vojske, Mladeno iz Dragišu, tamo smo njega obišli, pa smo se vratili ovdje u Pirot, pa smo otišli u Topli Dol. Pa smo tamo bili pravo tri mesto. Dana. Tri dana u Toplom Dolu, da. Obilazili, a... Odnosno, prije toga smo bili... Ajde, pokazujte. Prije toga smo bili, prvo smo otišli za vojsko jezero. Kakvu sreću ima. Bili u Gostuši. Dobro, Beli, kameno selo, tu belo. Tu smo bilo dva, tri dana. A ovde? Nismo išli. Zapamtite. Nismo Evo ga Draganja tu. Sljedeće godine. Ovo će biti selo koje će sve da ih razbija. Sljedeće godine, pa ne možemo ove godine sve. Ovo je... Da. Pakleštica i gde su Dojkinci. Ali evo, ovo, Dojkinci. E, sad idemo u Dojkinci. Zapamtite, Dojkinci ima tamo, imaju naši da. Planinarski dom, ali vas interesuje... Priroda. Da. Priroda. Da. Zapamtite Pakleštica. Da, pa prošli tu se završava za Zavisko... Ja sam skoro pravio reportažu Pakleštice na moru. To je i planina i... Da, razumete, fenomenalno. Pa eto, nešto moramo... Sad su bili, studenti su bili tamo, otvorili su muzej, mlekara bila. Jedini problem u svemu je što nema naroda. Da, da. Bogat kraj, siromašan narod, to smo primetili. Ali, ovaj bogat kraj je selje nekada. Drug Tito je sve to preselio u Tigar. I sela su ostala pusta, ali vidjet ćete da se ne razočarate. Škole su puste, crkve ruinirane. Nemojte, pazite, vi kažete, mi smo iz Inđije. Ja sam sela Putinci, Nižume, Inđije, na glavnom putu. Iz Nizije? Moje selo je... Znači, ta sela... Ovo sve što ste sad pomenuli, gde ste bili. Bačka, Banat su prazniji nego vi. Zapamtite vam, kažem, čisto kao rođeni Piroćanac. Ovo što ste ispričali sve, ovo je čudo. Da. To je čudo. A ovaj put... Stara planina je jedna od najlepših. Ovaj put, ovo je bolje od Kopovnika. Ali ništa još nema. Sad se pravi prostorni plan. Ne, pa sad kažem, sad idemo, evo što nam čovjek rekao, idemo ovdje, idemo tu. I odavde kad krenete, to je Via Militaris. Tu je išao put. Stari turski put. Na Jermu. Jerma isto čudo. I šta bude? Kad se budete vratili da se vidimo... Da mi kažete, ovo je čudo. Prema tome, evo ja tražim mesto sad preko veze od direktora, ne mogu da nađem mesto. Hvala vam, vi ste divna ilustracija za razgovor sa direktorom. Mi smo, znate šta smo mi radili? Jesu poznali direktora? On je krivac za mnogo toga dobrog što je urađeno. Mlad čovjek što je jako bitno. Bili leti po mesi nešto dana Dumitru na Žabljaku. E sad, zbog ove situacije, kupili smo Renaulta Kangoo. I... Kupili iz Nemačke Bosch šator, original za njega sa strane, zadnji šator, opremili sve to, vreće za spavanje, dušeci, tako da... Dobro, vi ne tražite smeštaj. Sve će više biti, vrlo zbog ove situacije u narednim godinama. Evo, dobit ćete od direktora. U Crnoj Gori, na Durmitru, dolaze tako, na kombijima unutra sve, za spavanje, sve... Taj aktivni odmor, boravak na selu i to je neko sve... Pazi, ne vezam nigde. Stanem gde hoću, mnogo više mogu da vidim. Nisam vezan za ručak, za ručak, za večer, za ništa nisam vezan. Radim kako hoću i uživam u prirodi. Uživajte, staroplanina. Da. Evo, ona je 13. dan. Juče smo 21 km. A odakle ste rekao ste? Inđija. Iz Inđije? Baš iz Inđije. Ste u nekom planinarskom društvu ili? Ne, nismo. Mi smo maratonci.